U tim glede sad šta rade, žene ne mogu za taj 0,01% što imaju, tamo ne mogu da dobiju ovaj dečji dodatak, odbacuju od socijalni ovaj program, to je sramota što rade u Knjaževcu. Ja mislim da ovo ne postoji nigde. Samo u Knjaževcu. Volela bi da neko dođe u ovaj zapit da vidi ovde šta se dešava. Kako se sa radnicima radi? E, toliko ja. Da li verujete da... Mogli da dođu i koji imali prevoz i koji nisu bolesni da su došli. Pokušat ćemo, ovo je zadnji trzaj, ako nešto uradimo, uradili smo, ako ne. Ali ja imam nade da ćemo da uradimo i samo ko je uporan nešto i ostvari, ko ne, nikad nije ni ostvario. I mi tako računamo da će da to bude, ako bude, bude, ako ne bude, šta da radimo? Hvala. Hvala, kako se zovete? Mihajlo. Da, rekli ste na početku, je li tako? Da.